Iako je letnja sezona još uvek u punom jeku, kao što možete videti iza mene, na graničnom prelazu Špiljani nema mnogo gužve i kako su nam rekli ovde, nema mnogo ni zadržavanja. Radnim danima najduže ćete ovde čekati nekih 40 minuta, dok vikendom kolona može da bude i do 2 sata čekanja. Krenuli smo ranije, baš zbog gužve. Za autoput ne znam, vidjet ćemo. Nismo imali gužve uopšte, super smo prešli, možda sat i pol smo čekali, to je sve. Super smo prošli. Verovatno od sutra, subota i nedelje, bit će pojačan intenzitet saobraćaja. A kako saznaje portal A1, zbog izgradnje puta Dračenovac-Rožaje, više nema obustave saobraćaja na toj deonici, tako da ovim putem možete proći u bilo koje doba dana. Za portal A1, Emir Ličina.